Zdravo, dragi moji. Ja sam Lidija, a ovo je moja knjiga, Dva sunca i sunčica. Šta biste radili da, recimo, sretnete krokodila? Recimo, može da se desi. I bez obzira na to što krokodili nemaju jezik, ne znam da li ste znali tu informaciju, i što mogu skoro 2 godine da ništa ne jedu i ne piju, ipak taj susret ne bi bio prijatan. Zato je dobro znati, snaći se i u ovakvim opasnim situacijama. Ne, ovo nije priručnik za preživljavanje, niti enciklopedija o životinjama. Ovo je jedna nežna, ali zabavna knjiga, roman o prijateljstvu, podršci, iskrenosti i posebnosti. Osim toga što će vam glavna junakinja knjige, Devojčica Sunčica, otkriti kako da sredite tog krokodila, saznaćete još mnogo zanimljivih informacija koje će svakako jednom zatrebati. Iako priznajem, neki njeni drugari misle da sve to što Sunčica zna, sve te informacije su potpuno nepotrebne. Ali saznaćete da su žirafe neme jer nemaju glasne žice, da komarci vole samo plavu boju, a ne podnose limun, da pčela mora da sleti na 4000 cvetova da bi se dobila samo jedna kašičica meda, bebe kengura su velike, jedva 2 cm. Reći će ona vama i šta znači biti PD, verujte mi, to nikako ne biste želi da budete. Daće vam recept za pohovani sladoled i pošto se bavi kozmetikom, reći će vam i neke kozmetičke savete, recimo kozmetički tretman ledom za peeling lica i još mnogo toga ćete saznati. Verujte mi, jako je zabavno družiti se sa Sunčicom. Kada se rodila, tata je rekao, ona je naše sunce. Tako je dobila ime Sunčica. Čitavo sunce u njenom imenu. Kao što znamo, bez sunčeve toplote i svetlosti nema života na zemlji. Tako i Sunčica greje i veseli srca svih ljudi oko sebe. A tu su mama i tata, starija sestra Beti koja voli malo da lažuska, najbolja drugarica Nena, tetka. Da, ne zaboravimo tetku. Ne postoji dobra dečja knjiga bez tetke. Ova tetka je jako zaljubljive prirode i stalno se trudi da kuvanjem smuva nekog momka, ali je jako loša kuvarica i Sunčica tu uskače. Tu je drug Dragosav. Mi mislimo da se Dragosav zaljubio u Sunčicu, jer je golim rukama uhvatio žabu i poklonio joj. Priznaćete, nema mnogo dečaka koji bi to uradili. Tanja nije loša, ali je tužibaba i voli da nosi iste stvari kao Sunčica, a ova to jako mrzi. I Dragana, koja stalno kinji našu junakinju, ali Sunčica sve to trpi zato što misli da je Draganin tata veliki pesnik Duško Radović. Tu su i učiteljica, komšinica i pravi Duško Radović. Naša Sunčica, odvažna, hrabra, pametna, radoznala, sa svojom družinom razotkriće pljačku novca, napraviće jedno tajno trno oružje i suprotstaviti se neprijatelju, učestvovaću u prodaji žaba i još mnogo, mnogo toga ćete naći u knjizi. Ja sam Sunčicu izmislila davno, još u osnovnoj školi. Od tada je ona moja posebna drugarica i podrška. Ona je to i danas, kada već odavno više nisam mala. Vi ne morate da izmišljate svoju posebnu drugaricu, možete se družiti sa Sunčicom. Ja sam je izmislila za vas. Druženjem sa njom shvatit ćete koliko ste i vi važni i posebni. Koliko ste posebni nekom svom prijatelju. Možete da mu kažete, hej, želim nešto da podelim s tobom. Da li znaš zašto se krokodili ne plaze? To je zato što nemaju jezik. I vi ste sigurno nekom Sunčicom. Želim da vam bude lepo dok čitate Sunčicu, kao što i meni bilo dok sam je pisala. Želim da se smejete i uživate. A Sunčica i ja vas pozdravljamo i šaljemo fotografiju sa jednog posebnog mesta. S parka u kome živi 250 krokodila.